Dobar dan svima. Hvala što ste došli. Dobrodošli na prvu tribinu Narodne stranke na Vračaru. Tema današnje tribine je Hajde da se ne lažemo. Velika mi je čast da predstavim učesnike večerašnje tribine. Moj drug, dr. Andrej Bajec, hirurg, zaposlen u Urgentnom centru Kliničkog centra Srbije, zatim predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić, sa nama je i predstavnik pokreta Slobodnih građana, jedan od najboljih srpskih glumaca, Nikola Đuričko. I hvala vam što ste večeras ovde i što zajedno sa nama imate težnju za povratak slobode govora, a pre svega pristojnosti u javni prostor Srbije. Živimo u doba radikalnog neznanja, te je čudo da ikakva istina dolazi do nas. Dragi prijatelji, hvala vam što ste danas po ovako lošem vremenu došli na našu prvu tribinu. I ja ću malo pričati danas o zdravstvenim problemima, generalno u zdravstvu, šta se sve dešava. Ja mogu da kažem da aktualna vlast u proteklih nekoliko godina se na krajnji jedan perfidan način maskira nam pravu sliku o zdravstvenom sistemu. Mi svakodnevno slušamo o nabavci raznoraznih aparata, više milionskih, kao što su PET skeneri, sajberi, gama, noževi, akceleratori koji su zaista potrebni našoj zemlji da bi lečili pacijente, ali to je samo vrh ledenog brega, to je samo tačka na slovu I. Imamo u našoj Srbiji veliki broj pacijenata sa uznapredovalim malignim bolestima koji zaista zahtevaju ovakav vid lečenja, ali to preskačemo osnovne korake. Mi imamo pacijente koji svakodnevno nam dolaze i imamo problem sa njima jer nije učinjena osnovna dijagnostika. Tako da, reformu moramo napraviti na osnovnom nivou, a to je primarna zdravstvena zaštita. Mi moramo uraditi osnovne screening preglede, kao jeftine i početne dijagnostičke preglede, kao što je ultrazvuk, kao što je rengen, gastroskopija, kolonoskopija, čak i neke laboratorijske analize da bi u tome pronašli pravo rešenje. To je pravovremeno otkrili početak čak i najtežih oboljenja i uspeli da ih čak i izlečimo. Sve to se mora raditi na nivou domova zdravlja, tako što moramo da organizujemo masovne sistematske preglede u domovima zdravlja koji moraju da budu obavezni. A to ćemo uraditi tako što ćemo zaposliti nove radne snage, tako što ćemo omogućiti sredstva da oni mogu da rade. Novce imamo, to smo videli, imamo fenomenalnu fontanu na Slavi, imamo velike jarbole na Ušću, imamo nove tržne centre, imamo najlepše osvetljenje u Evropi koje traje 7 meseci novogodišnje. To je strašno. Nije najlepše. Izvinjavam se. Samo najskuplje, to je ovo. Hteo sam da kažem, vi sada da odete u dom zdravlja i želite da uradite ultrazvuk abdomena, vi morate to da čekate do 4 meseca. To je katastrofa. Ja moram da vam ispričam jednu situaciju. Pre 2 godine bio sam na jednom kongresu u inostranstvu i pričam sa jednim kolegom, hirurgom koji je iz Holandije i pričam mu koja su najčešće urgentna stanja koja zahtevaju hitnu hirušku intervenciju. Ja kažem, u našoj zemlji mi imamo veliki problem sa perforacijama, to je s pucanjem čira na želucu gde donesto palačnom crevu. A on mi kaže, ja takav kazus nisam video godinu. Sve je u fazi prevencije. Znači, nama je najbitnija stvar da mi na vreme dijagnostikujemo čir na želucu ili varastopalačnu crevu, što je veoma jednostavno ako uradite odgovarajuće procedure. Ali ne možete jer su velike gužve na mestima kao što je dom zdravlja ili kliničko-bolnički centar. Ono što bih hteo da naglasim, mi ne smemo više da dopustimo da se desi ovo što se desilo pre neki dan. Većina vas je čula taj snimak na YouTube-u gde u okviru predizborne kampanje aktualne vlasti organizovan je sistematski pregled u nedelju u 4 popodne u Domu zdravlja na Novom Beogradu, gde su isforsirani lekari da dođu bez adekvatne naplate da vrše sistematske preglede nad odabranim ljudima koji moraju da pozovu svoje prijatelje, ali su uslovljeni da daju glas za Aleksandra Vučića. To je katastrofa. To ne sme više da se dešava u našoj zemlji. Da bi vi uradili kompletan sistematski pregled kod svih specijalista, potrebno vam je nekoliko meseci da to uradite. A to trenutno možete da uradite ako glasate za Vučića za jedno popodne. To nije normalna stvar. Želeo bih još samo da se dodirnem jedne teme koja je veoma bolna u zdravstvu, a to je šta raditi mlad lekar kada završi svoje studije. Obzirom da je i dalje na snazi zakon o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, imamo problem da mladi lekari nakon završenih studija imaju dve opcije.
jedna opcija je da već na četvrtoj ili petoj godini studija mora pored engleskog jezika da uči neke stranih jezika zapadnih, kao što su norveški, švedski, slovenački, i da potraži svoju budućnost i svoju karijeru tamo. Takođe moram da kažem da nije to samo prisutno kod mladih lekara, to je prisutno i kod srednje medicinskog kadra, kao što su medicinske sestre i tehničari, kao i kod već formiranih specijalista iz različitih grana medicine. Oni su svi prinuđeni da odu zbog strašno loših uslova za rad u našoj zemlji, zbog strašno malih plata. Mi u Srbiji imamo veoma velike stručnjake i oni su jedni od najboljih u Evropi. I mi to moramo da sačuvamo kako znamo i umemo. To je jedna, da se vratim na ovu temu što sam teo, druga opcija tih mladih lekara su volonterske specijalizacije. Volonterske specijalizacije, to je specijalizacija gde mladi lekari nakon završenih studija moraju da plate državi svoju specijalizaciju koja im pripada i samim tim, a to nije mala svota novca, i samim tim oni budu zarobljeni 4 ili 5 godina bez ikakih mogućnosti da zarade pare. Samo da kažem da u okviru specijalizacije imate plan i program. To jest plan i program klinika koje morate da kružite. Prosečno kruženje na jednoj klinici je 3 do 6 nedelja. Ajde da se uhvatim hirurgija koja je moja grana. Da biste naučili hirurgiju, 60 ili 70% je manuelni praktičan rad, a 30 ili 40% je teorija. Teoriju imate da učite svakodnevno. I na internetu i u knjigama, i to možete da se uvek da upgradeujete svoje znanje. A što se tiče manuelnog rada, vi da bi zadobili, znači vaš mentor mora da zadobije vaše poverenje. A poverenje se dobije tako što vi provodite sate i dane sa tim istim medicinskim ekipama u operacionoj sali. Nama se dešava da u operacionoj sali bude po 6, 7, 8, čak i 9 lekara na volonterskoj specijalizaciji koji praktično mogu samo da gledaju operaciju i ne mogu da učestvuju u njoj. I šta se dešava? Mi praktično tim ljudima činimo đavolju uslugu. Oni završe specijalizaciju, a iza sebe nemaju ni jednu proceduru hirušku urađenu. I odu da rade u bilo koju javnu ustanovu ako dobiju posao, i oni praktično ne mogu da završe osnovne hiruške procedure. I mi imamo svakodnevne probleme u urgentnom centru da nam iz cele unutrašnjosti dolaze Smedereva, Loznice, pacijenti sa zapaljenjem slepog creva ili sa uklještenim kilama koji su osnovne hiruške procedure, a nisu mogli da se zbirnu tamo, jer lekari nisu dovoljno obučeni za to. Samo da skratim, sam smisao volonterskih specijalizacija nije loš, ali mora da se napravi kompletna reforma, da se tačan broj zna lekara na volonterskoj specijalizaciji koji su i koliko ih ima, i da se odredi mentor koji će se baš bavi s njima, da ih uči zanat praktični, a ne samo teoriju. I samim tim ćemo napraviti da ti lekari imaju svoju svrhu i da mogu da vrše samostalno rad. Sad, mogu bi da pričam još 2 sata o ovome, ali imamo izuzetne govornike ovde, pa bi ja prepustio malo reč nekom drugom. Hvala, Andrej. Hvala. Evo, pozvala bih predsednika Narodne stranke, gospodina Vuka Jeremića, da nastavi. Pa, hvala vam puno na ovome, i zaista bilo bi mi jako teško da nastavim, zato što je Andrej zaista izuzetno stručan u ovoj oblasti, i zato sam zahvalan i njemu i svima drugima koji su pristali da se angažuju, da budu na listi ove naše zajedničke koalicije koju pre svega sačinjavaju Pokret slobodnih građana i Narodna stranka zajedno sa mnogim drugim pokretima i kandidatom za gradonačelnika Draganom Đilasom. Mislim da je bila dobra ideja da udružimo snage. Naša ideja je bila i da svi ostali udruže snage iz opozicije, imajući u vidu u kakvim okolnostima živimo, ali sad šta je tu je. Hvala vam svima što ste došli po ovakvom vremenu, ovo je zaista spektakl što je puna sala. Ja nisam očekivao da će biti puna sala pod ovakvim okolnostima, i hvala Nikoli Đuričku, našem proslavljenom glumcu, nema nikakve potrebe da njega opisujem i da objašnjavam ko je. On je jedan od osnivača Pokreta slobodnih građana, i Pokret slobodnih građana je jedan od stubova te koalicije koja pod brojem 11 nastupa na predstojećim beogradskim izborima. Tribina je bila, tribina se zove Hajde da se ne lažemo. To je bio naslov tribine, nismo baš mnogo dogovarali ko će šta da kaže, dovoljno je široka tema Hajde da se ne lažemo.
I ja bih počeo sa nečim što sam za one koji su bili juče u hali sportova nije nepoznanica jer sam to pomenuo, ali zaista mislim da je to jedna izuzetno ozbiljna stvar, velika tema o kojoj trenutno ne možete da čujete u javnom prostoru. Pokušavaju iz vlasti da na svaki mogući način zaguše bilo koju informaciju na tu temu, a informacija je zaista dramatičnog karaktera. I to o čemu ću govoriti se dešava u jednom širem kontekstu. A to je kontekst srastanja države i organizovanog kriminala. Srastanja u jedno države i organizovanog kriminala. To je proces koji se već dešava više meseci unazad, možda i nekoliko godina, a sada je taj proces uzeo maha. Mi smo živjeli u teškim okolnostima u ovoj zemlji i država je nekada bila jača, nekada je bila slabija, nekada je bila manje ili više dobro vođena. To je naravno subjektivan sud. I država je uvek imala problem manji ili veći sa organizovanim kriminalom. Ali nikada do sada. Nikada do sada za našeg života, a ni ranije na ovim prostorima. Nismo bili u opasnosti od toga da se organizovani kriminal i država sjedine u jedinstven sistem. E to se trenutno dešava i to se dešava, mogu slobodno da kažem, pod direktnom dirigentskom palicom predsednika Srpske napredne stranke, njegove porodice i njegovih najbližih saradnika. A kada se država i kriminal pretvore u jedno, ta dolazi do izuzetno opasne situacije. I ima primjera za tako nešto u regionu. I naravno primjer za tako nešto je Crna Gora. Jedna od posledica toga, kada se kriminal i država sjedine, je to da decenijama ne dolazi do promjene vlasti. I ja mislim da to po svaku cenu treba da izbegnemo, jer bi to imalo nesagledive generacijske posledice za sve nas. A sada, jedna stvar koja je novija karaktera zapravo od petka, i to je ono što vlast pokušava da sakrije, a ogromna je stvar. U petak se desio jedan sastanak u Parizu svetske međudržavne, odnosno međuvladine komisije za borbu protiv međunarodnih malverzacija u finansijskom sektoru, pranja novca i finansiranje međunarodnog terorizma. To je jedna od najmoćnijih svetskih tela. I u njemu učestvuju sve države sveta, uključujući i one, da kažem, najmoćnije. I na moje lično zaprepašćenje, i na zaprepašćenje verovatno mnogih na svetu, Srbija je na tom sastanku stavljena na listu, na zvaničnu listu država osumnjičenih za pranje novca i finansiranje međunarodnog terorizma. Pogledajte na internetu, nećete to moći da vidite u našim medijima, ali možete da vidite na međunarodnim medijima. Raspravljalo se o dve zemlje u petak u Parizu, o Pakistanu i o Srbiji. Odluka je bila da se Pakistan ne stavi, zbog toga što su se tome usprotivile Rusija i Kina, a Srbija se stavila zbog toga što se tome usprotivio nije niko. Jer zemlje koje su to predložile sa materijalnim dokazima da se tako nešto dešava. Znate, 9 samo zemalja, a ima ih 193 na svetu, samo 9 zemalja na svetu od petka i Srbija se nalazi na toj listi. Na toj listi su Irak, Sirija, Jemen, takve zemlje. E, u takvom društvu u petak smo se našli. I ja nemam direktne informacije koji su to bili dokazi i zbog čega je Srbija stavljena na tu listu. Ali sam se u poslednjih nekoliko dana počeo da raspitujem i bojim se da je situacija sledeća. A to je da je pokrenuta međunarodna istraga, koja po svoj prilici
vodi do Beograda na vodi. I mi smo mnogo puta pričali o Beogradu na vodi i ima milion razloga zbog čega je Beograd na vodi problematičan projekat. Mislim da svi znamo da je to projekat obavijen velom tajnosti, nikada nije objavljeno ko su finansijeri i mnogo drugo toga u vezi sa Beogradom na vodi, ali izgleda da je određeni broj ljudi u Srbiji se dogovorio sa određenim brojem ljudi sa Bliskog istoka da dođe do jedne velom tajne zavijene investicije iz koje bi jedan deo sredstava koji se ulaže u taj projekat de facto bio opran. I sad, sa naše strane, verujem da oni koji su se u tako nešto uključili su imali namjeru samo da određena sredstva stave u džep. Ali sa blisko istočne strane, šta su ljudi odlučili da urade sa tim sredstvima, to naša strana nije mogla da zna, ali trebalo je da pretpostavi. I mi se danas nalazimo osumnjičeni za finansiranje međunarodnog terorizma. Druga stvar koja je verovatno doprinela tako izuzetno teškoj odluci je trgovina oružjem koja se u ovoj zemlji dešava pod kontrolom državnog preduzeća koje se zove SDPR, to je Jugoimport. Izgleda da je i oružje prodavano onima kojima nije trebalo da bude prodavano, ne nužno u prvoj ruci onima koji se bave međunarodnim terorizmom, ali izgleda onima koji imaju dodirne tačke sa onima koji se time bave. Uglavnom, ovo je jedna izuzetno ozbiljna situacija. Srbija je dobila 3 meseca da otkloni sve sistemske i druge nedostatke u kontekstu te sumnje koja je sada na nas zvanično bačena. Ja ne verujem da bez ogromnog unutrašnjeg potresa i stavljanja u zatvor onih koji ne bi mogli da budu stavljeni ovde u zatvor zbog toga što predstavljaju ono što predstavljaju u sistemu vlasti, da tako nešto može da bude završeno u ta 3 meseca. A šta se dešava ako ne bude? Tada dolazi do pritisaka, tada dolazi do međunarodnih finansijskih sankcija. Tada dolazi do isključivanja srpskog bankarskog sektora iz međunarodnih finansijskih tokova. Tada znači da svi oni koji posluju u Srbiji, a imaju veze sa inostranstvom, to su uglavnom svi, ne samo međunarodni investitori, već i naši privrednici, ne mogu više da vrše finansijske transakcije između Srbije i ostatka sveta. To znači težak udarac, moguće i kolaps ekonomije u roku od svega nekoliko meseci. To znači nenadoknadivu štetu za ugled Srbije u svetu i za sve što predstavlja sastavni život, sastavni deo života nas koji ovde živimo. Dakle, to je jedan izuzetno opasan signal. I to je izuzetno opasan signal zbog toga što oni koji vode ovu zemlju i koji misle da su apsolutno svemoći i koji misle da poput Crne Gore mogu da vladaju decenijama, da im je za tako nešto potrebna organska veza sa organizovanim kriminalom da bi moglo da se i perpetuira strah i da bi mogli da se maltretiraju oni koji su nepodobni i da bi moglo da im bude sve što požele dozvoljeno, naprosto su se malo zaigrali i proširili svoje veze i proširili svoj domen delovanja u međunarodni prostor, a nisu bili svesni da se taj međunarodni prostor na jedan izuzetno ozbiljan način analizira i posmatra. I kao rezultat toga, mislim da ovi izbori 4. marta su mnogo više od izbora za Skupštinu grada. Jer ukoliko se dozvoli da taj proces koji je u toku, a to je taj proces srastanja organizovanog kriminala i države, ukoliko taj proces bude okončan, posledice mogu biti zaista nesagledive.
sticajem okolnosti, ovi beogradski izbori su velika šansa da se vlasti stane na put. Oni su uspostavili totalitarni podredak koji podrazumeva neophodnost kontinualnog pobeđivanja na svim nivoima sa velikom razlikom. I ukoliko jedne jedine izbore izgube za mesnu zajednicu, a kamoli za prestonicu, oni gube jednu važnu polugu uz pomoć koje vladaju, a to je strah. I zato mislim da je izuzetno velika šansa da napravimo taj korak koji će imati efekat nokauta za ovu vlast koja je pogubna po svim kriterijumima, uključujući ovaj strateški o kome sam govorio, a siguran sam da ćemo tokom ove večeri doći i do mnogih drugih tema i do mnogih drugih stvari koje u ovoj zemlji daleko od toga da funkcioniš onako kako treba i onako kao što smo kao narod zaslužili. Hvala vam. Hvala puno. Pa eto, hvala. Prvi teo da vam se zahvalim puno što ste me pozvali. Vrlo mi je drago da ja kao predstavnik osnivača Slobodnih građana i dela naše zajedničke koalicije, ovde sad imam priliku i privilegiju i čast da govorim. Kao što znate, ja, moje stavove ste možda imali prilike da čujete i tako dalje, i meni je ono što je Vuk sada pomenuo, a to je zapravo ključno pitanje svih pitanja. Laszlo Vegel je jednom davno rekao, kaže, ovde je dosta čudna stvar u Srbiji, kaže, mladi ljudi traže pravo, vladavinu prava, pominju pravo kao pravdu, kao jednu reč. To je kao, normalno je da mladi ljudi budu krajnje anarhični, da je to pravo i pravda je za neke starije ljude, da oni vole da je sve u redu, da je sve dogovoreno. Mladi su, kaže Slobodan, ali ovde, kaže, ljudi mladi osjećaju da je sistem toliko korumpiran, toliko je otišao u neku svoju devijaciju da zaista mi imamo iskonsku, dubovinsku potrebu da za običnom vladavinom prava. I mislim da je to ključni početak svih početaka. Ja se nadam da je ovo što Vuk govori, da neko treći će da im zavrće ruku, ako mi već kao društvo ne uspevamo da im postavimo neku, mi ako nemamo nezavisno sudstvo koje bi moglo neminovno samo od sebe da pokrene istragu o Beogradu na vodi, otkud uopšte taj projekat, kako je stiglo do toga. Ali vi kad krenete da mi stalno tumačimo zapravo samo manifestacije odsustva vladavine prava, a to su vam sijalice koje svetle od maja do juna, u obrnu ili već koliko, nije ni bitno, kakve su, i onda oni nas zezaju, jel su lepe ili nisu lepe sijalice, tako isto i za fontanu. Da li je lepa fontana ili nije, u redu roze boja ili nije u redu roze boja, to su besmislene priče. Pitanje svih pitanja, kako je došlo do toga da vi pravite gospodu fontanu? Da li to ima neki sistem? To se manifestuje i u zdravstvu, jer ako ti nemaš osnovni sistem kako mi školujemo doktore, na koji način im pomažemo da vrše specijalizaciju, ako je sve korumpirano, korupcija je, to je problem korupcije što neko uzme neke pare sebi u džep, ali čitavo društvo se razgrađuje, struktura društva se razgrađuje, i to je ono što je nas na neku čudnu fintu i na čudnu stvar ujedinilo, i meni je jako drago da su Pokret slobodnih građana i Narodna stranka, mi bi trebali da pripadamo nekim različitim, kažemo, korpusima, kao malo desno, mi smo kao malo više levo i šta ti ja znam, ali mi smo, moje osjećanje je da smo mi nekom predpolitičkom vremenu, mi još uopšte nemamo razrađeno to, jer levo, jer desno, hoćemo malo socijalno, hoćemo ga više liberalno, mislim da mi prosto nismo stigli do tih finesa. Mi još uvek nemamo vladavinu prava, mi još uvek nemamo tri osnovne nezavisne poluge vlasti, znači sudsku vlast, zakonodavnu i izvršnu vlast, to je sve u rukama feudalnog gazde, i to je taj princip koji Srbija stalno pokazuje kao, mislim da je to, sad ja malo skačem, ali meni se čini da je to prosto još od 5. oktobra, mi nismo čestito demontirali taj sistem. I taj sistem vrlo lako sebe vraća nazad. Oni vrlo brzo, njima je trebalo čistih 18 godina, da kažemo da vrlo brzo se vrate na tu poziciju gde su bili. I da imaju sve poluge vlasti, da nemate slobodnog novinara, da svaki novinar koji digne glavu može i da izgubi
Ja sam bio na nekoj listi Srbom mrzac ili tako neka budalaština, vodili su me po sudovima, danima i tako dalje smo išli zato što sam ja eto rekao par kritičkih reči s tim u vezi. Znači, meni se čini da prosto mi sad u ovoj fazi predpolitičkoj, mi moramo da se ujedinimo baš po tom pitanju. Naši stavovi mogu biti različiti i mi ćemo jednog dana, hvala Bogu, i biti na suprotnim stranama političkog spektra, imati rasprave i debate, i imati suprotna mišljenja, ali mi se čini da u ovoj fazi mi prosto nemamo vremena za te naše male razlike, koje su zapravo male, jer ako se mi svi zalažemo za vladavinu prava, za nezavisne poluge, znate kako država mora da izgleda, ona mora tako da izgleda, ne zato što smo mi bezobrazni, nego to je jedini način da društvo bude pravedno prema svima. I da onda vi, ako ste dobar doktor, onda imate i dobru specijalizaciju, i ako dobro radite, društvo će vam pomoći. Ako imate dobar projekat koji će pomoći saobraćajni haos na Slavi, onda vi pobedite s tim projektom, a ne ja vam prodam 2.200.000.000.000 evra koliko košta Roze Fontana, a pešaci i dalje idu po glavama, neko će glavu da izgubi na Slavi. I to je stalni mehanizam, stalno je to, mi stalno imamo tu manifestaciju i njihov bezobrazluk se sada već ogleda u tome da oni više uopšte ne primećuju koliko su duboko zabrazdili. Znate, oni nama je Siniša Mali danima sad priča kako je u redu sve sa projektom Beograd na vodi, jes bio neki požar, ali dobro. On je gradonačelnik, kakve on veze ima s tim? Kakve suštinske on veze ima s tim? Taj Beograd na vodi je izmešten iz našeg ustava. Političke stranke su glasale u Skupštini da to bude lex specialis. Dakle, Beograd na vodi je van Ustava Republike Srbije. To je teritorija na kojoj vi nemate pravo kao građani uopšte da budete tamo. Vam neko vama uredno može da kaže izađi napolje, druže, ovo je posebna teritorija. Naša teritorija. Jedne porodice. Mi smo taj slučaj već imali. Mi smo kao društvo uspeli da se ujedinimo u zajedničkoj želji i nekoj progresivnoj želji da formiramo jedno društvo koje će biti pravedno i koje će se zasnivati na osnovnim postulatima jednog slobodnog društva. I čini mi se da i ovom prilikom imamo divnu i božanstvenu priliku da opet smognemo tu snagu i da prelomimo tok istorije ove naše nesretne i napaćene zemlje da krene opet u nekom pozitivnom pravcu. Eto, ja bi toliko sad za početak, a poslije ću još dosta. Evo, Vuče, imate nešto dodati na ovo? Ja mislim da je Nikola bio zaista pravu metu i da je rekao seriju pravih stvari. Ja bih se osvrnuo na to što je govorio o našim razlikama i zaista da nema nikakvih razlika, mi bi naravno bili vjerojatno u jednoj partiji, ali to je potpuno nevažno. U jednom normalnoj zemlji partije kandiduju svoje političke programe, svoje vrednosti, svoje ideje, slobodno ih kroz medije saopštavaju građanima i posle toga se građani opredeljuju u zavisnosti od tih programa, u zavisnosti od ljudi koji ih zastupaju za ovu ili onu političku opciju, ali ja se slažem sa Nikolom, mi smo u predpolitičkom stanju i ovo je borba za bazičnu normalnost, za šansu da dođe do prirodne diferencijacije političkih stavova i izbora građana u vezi sa tim. Inače, kad je reč o tim fundamentalnim principima vladavine prava, neprikosnovenosti ljudskih prava, slobode, slobode izražavanja, medija, nezavisnog pravosuđa. Niko koji je u ovoj našoj koaliciji nema ni malo različite stavove po tom pitanju. Jedna od podela koja je postojala u društvu postoji i dalje, ali rekao bih, ona je do skoro možda imala više smisla nego što je to slučaj u ovom trenutku, je ta podela na one koji su za članstvo Srbije u Evropskoj uniji i za one koji su protiv. I to je bilo onako dosta, da kažem, velika vododelnica u prethodnoj deceniji i možda i do pre nekoliko godina oko toga su padale vlade, ako se sećate, oko toga je došlo do razmimoilaženja između
tadašnjeg predsednika i tadašnjeg premijera Tadića i Koštunice, to je bila jedna od važnih, da kažem, stvari koje je delilo ovu zemlju. Ali stvari su se malo promenile umeđu vremenu i osvrnuo bi se sada na jedan domen koji je meni ne toliko daleka, to su međunarodni odnosi, a važno je zbog toga što postoji, da kažem, jedna vrsta zakasnile percepcije da i po tom pitanju su neke dramatične divergencije između onih koji se nalaze sa, rekao bih, ispravne strane u ovim izborima, a ona je vezana za Evropsku uniju. Evropska unija je pre nekoliko nedelja izašla sa strategijom proširenja na Zapadni Balkan. I ta strategija proširenja, po mom dubokom uverenju, nam ne daje mnogo razloga za optimizam, s obzirom na to da se definiše godina 2025. kao neki najskoriji trenutak u kome bi eventualno pod nekim uslovima zemlje Zapadnog Balkana mogli biti primljene u članstvo u Evropsku uniju. Ukoliko mi ostanemo na ovoj trajektoriji na kojoj smo danas, to će ostati ne u domenu teorije, već i teoretski više neće biti moguće, zato što se mi kao zemlja i kao društvo svakim danom odmičemo od kriterijuma neophodnih za članstvo u evropskoj porodici naroda. I najbolji dokaz za to je činjenica da Evropska komisija zvanično priprema za 2020. godinu povraćaj lakog takozvanog viznog režima za putovanje u zemlje Šengena svim građanima koji imaju pasoš zemalja Zapadnog Balkana. Dakle, ako neka zemlja se približava evropskim standardima, tada ne planirate da joj 2020. godine ponovo uvedete vize. To je jedan jako plastičan signal toga da stvari ovde ne idu u dobrom pravcu kada je reč o konvergenciji Srbije i Evrope, evropskih kriterijuma, evropskih parametara društva. I to je po meni zabrinjavajuće, jer bez obzira na to da li neko od nas bio ili ne za članstvo Srbije u Evropskoj uniji, ja mislim da svima nama treba da zajednički bude težnja da ova zemlja izgleda kao ostatak geografskog prostora koji je okružuje, da ova zemlja dostigne evropske kriterijume, standarde društva zasnovane na onome što ljudi zovu moderne evropske vrednosti. To mislim da ne bi trebalo da ima bilo kakve dileme, iako da je to dobro za građane ove zemlje, da je to dobro za ekonomiju ove zemlje, da je to dobro za generacije koje posle nas dolaze. Konkretno što se tiče članstva u Evropskoj uniji, ako 2025. je tek prvi datum kada o tome možemo da zamislimo da pričamo, što su reči evropskih zvaničnika. Evo, ja vam se zahvaljujem. A, ne čuje se. Evo, ljudi, ja se stvarno nadam da ste me čuli ovo sve što sam sada govorio. Ali bolje ovako. Bolje ovako, dobro. Ovako ću ono da pričam. Izvinite, molim vas, ja sam možda bio tiši nego što je trebalo. Šta će se dešavati u Evropi između danas i 2025. To zaista je vrlo, vrlo teško predvideti. Pre svega nekoliko godina bilo je nezamislivo predvideti Brexit, bilo je nezamislivo predvideti evropsku finansijsku krizu, krizu evra, krizu Grčke, svega toga što je iz toga proizašlo. Kao posljedica tih kriza danas ne postoji politička volja u okviru Evropske unije da dok se stvari ne raščiste, bilo ko bude primljen novi u evropsko članstvo. I to po meni nije dobra vest za Srbiju, jer oni koji su primljeni u članstvo u Evropskoj uniji pre nas, pogotovo oni koji su primljeni 2004. godine, su i tekako imali koristi, i to značajnih, strateških koristi, od svog članstva u evropskoj porodici naroda. Mi smo svoje vozove iz ovih ili onih razloga propustili. Možemo da pričamo do sutra zašto smo ih propustili, ko je kriv za to što smo ih propustili. Mislim, to sada trenutno nije bitno. Ali ono što je danas na stolu,
To je vrlo distantan odnos Evrope prema nama i jedna vrsta okretanja glave od jedne represije i diktature koja se sprovodi u Srbiji i to naravno ni za koga od nas nije dobra vest. Što se tiče Narodne stranke, mnogi nas crtaju kao anti-evropsku stranku, a mogu da vam kažem da to nije istina. Kod nas, mi smo jedna demokratska stranka. Inače, na latinskom se Narodna stranka i Demokratska stranka isto kažu. Demos je narod. Mi smo jedna stranka u kojoj je neprikosnovenost demokratsko odlučivanje i dozvola pluralizma, odnosno više mišljenja koje u okviru nje postoje. Mi smo, naravno, na jedan, da kažem, solidan način uređeni, tako da jednom kad se donese demokratska odluka, posle toga iza te odluke svi stanu, što mislim da bi trebalo da bude slučaj sa bilo kakvom vrstom demokratskih institucija i odlučivanja, ali evo, u našoj stranci postoje i oni koji su, da kažem, evroskeptični, postoje oni koji nisu. To nije jedini slučaj u strankama u Evropi, uzet ću za primjer konzervativnu stranku u Velikoj Britaniji, u kojoj postoje oni koji se snažno zalažu za to da Britanija ostane u Evropskoj uniji, postoji i ono krilo koje je za napuštanje Evropske unije, ali sad da ne ulazimo u britanske probleme, mislim da ih imamo više nego dovoljno i sami ovde u Srbiji. Problem protiv koga moramo da nađemo neki lek i neko rešenje je činjenica da jedan broj evropskih lidera, uključujući i one najznačajnije u ovom trenutku, na jedan očigledan način pružaju prećutnu saglasnost, odnosno daju pomoć ovom režimu da nastavi da upravlja zemljom na način koja definitivno nije u skladu sa evropskim normama i standardima. Mi treba da težimo evropskim normama i standardima u ovoj zemlji, bez obzira na to kakvu vrstu političke odluke budemo doneli i mi, a i članovi Evropske unije u trenutku kada eventualno bude na stolu članstvo Srbije u Evropskoj uniji, kako god ona za 7, 8, 9 ili 10 godina institucionalno bila ustrojena. I zato mislim da nema apsolutno nikakvog razloga da se delimo. Svi oni koji veruju u demokratiju, svi oni koji veruju u ljudska prava, svi oni koji veruju u neprikosnovenost vladavine prava, nezavisnog pravosuđa i svega onog na čemu mogu da vam kažem počiva i Pokret slobodnih građana, ali i Narodna stranka. A sad opet jedan osvrt na taj geopolitički ugao koji, kažem, meni nije do kraja stran, a to je zašto Evropa danas okreće glavu. Zašto Evropa danas to dozvoljava? Pod jedan, zbog toga što je politička situacija u Evropi takva da javna mnjenja u ključnim evropskim državama nisu naklonjena ideji o prijemu novih članova. Konkretno u Nemačkoj, koja je, da kažem, najveća evropska ekonomija, jedna od najpolitički uticajnijih zemalja Evropske unije, 66% po vrlo jednom skorom istraživanju javnog mnjenja se protivi bilo kojoj novoj članici Evropske unije dok se kriza u Evropi ne završi. A ima još jedna stvar, a to je da sećate se 2015. godine i sećate se izbegličke krize. Ona je bila kriza koja je zadrmala temelje Evropske unije. Zbog toga što je preko milion ljudi stiglo do evropskih zemalja, u jednom momentu Evropa je mislila da to može da hendluje bez preterano velikih problema, a ispostavilo se da to nije slučaj, da su uzdrmane stabilnosti gotovo svih evropskih vlada, uključujući i one do skora najstabilnije vlade, a to je Nemačka. I napravljen je jedan dogovor, može se diskutovati do sutra koliko je bio etički taj dogovor sa Turskom, a to je da Turska zadrži sve izbeglice, da za to bude finansijski kompenzovana, da stanu
izbjeglice da prestanu da dolaze putem Evrope. Taj dogovor je napravljen, Turci su zaustavili tokove, migranti su stali isto onoliko naglo, ako se sećate koliko su i krenuli. I danas kao posljedica toga postoji 4 miliona izbjeglica u izbjegličkim kampovima u Turskoj. Inače, Evropa nije ispunila svoj deo dogovora, jer deo dogovora je bio da se Turskoj da novac i da se Turska oslobodi viza, odnosno da se liberalizuje režim putovanja u zemlje Evropske unije za turske građane, ni jedno ni drugo se nije desilo. Turska nije pustila izbjeglice, a nije pustila izbjeglice zbog toga što se u Turskoj spremaju izbori 2019. godine, gde aktuelni predsjednik Erdogan po novom ustavu koji je usvojen, a koji je, da kažem, neki ga nazivaju sultanski ustav, odnosno ustav koji predsjedniku daje maksimalna ovlašćenja, taj ustav je usvojen na referendumu koji je dobijen sa 51-49, dakle bilo je gusto. E sad, 2019. godine treba da bude izabran predsjednik sa tim neograničenim ovlašćenjima i postoji jedna škola mišljenja koja je dosta, da kažem, racionalna, a to je da se izbjeglice danas u Turskoj drže u tom milijanskom broju zbog toga da bi im se dalo pravo glasa i da bi mogle da glasaju na tim izborima 2019. godine da bi obezbedile sigurnu pobedu za aktuelnu vlast u Turskoj. Sad kad se to završi, onda i kada se uspostavi ta apsolutna vlast u Turskoj, veliko je pitanje kako će se turska vlada posle toga ponašati prema činjenici da 4 miliona izbjeglica tamo živi. I da li će jednog trenutka otvoriti svoje kapije ponovo, kao što je otvorila 2015. godine. Evropljani su toga vrlo svesni. I isto tako znaju da ne sme da dođe do situacije da ponovo milioni kreću da stižu u Beč, Berlin i tako dalje. I zbog toga mislim da jedan broj evropskih lidera Zapadni Balkan vidi kao svojevrsnu tampon zonu. Jer ako pogledate mapu, ako krenu izbjeglice iz Turske, jedino mesto gde bi one eventualno mogli biti zadržane pre nego što dođu na teritoriju Evrope, centralne Evrope i zapadne Evrope, to je upravo Zapadni Balkan. I to sad ne treba biti neki Bizmark i genije da bi se došlo do tog zaključka. Mi smo na kraju krajeva stotinama godina u geopolitičkom smislu bili tampon zona između Zapada i Istoka, između Turske i Austrije, između Varšavskog pakta i Zapadne alijanse, tako da to nije neka istorijska novost da nas posmatraju kao takvu vrstu tampon zone. Ali postavlja se pitanje, ako želite da imate tampon zonu i de facto kamp, šta će vam demokratija u kampu? U kampu vam mnogo više od demokratije i od institucija je potreban upravnik. Poželjno psihopata. I to možda donekle objašnjava način na koji je kritika puzajućih ili u našem slučaju galopirajućih diktatura na Zapadnom Balkanu ne dobija onu vrstu kritike iz nekih evropskih predstavnica koje bi čovjek mogao da očekuje. Sad, to je tako kako jeste i treba biti racionalan, pogotovo neko koji vodi zemlju, treba biti racionalan i to ne doživljavati lično, već gledati kako da se vaša zemlja i interesi vašeg naroda na najbolji mogući način postave u odnosu sa svetskim silama, tako da se minimiziraju opasnosti koje kreću prema vašim granicama. Mi ne možemo sebi dozvoliti da budemo antagonizirani. Ni sa Evropskom unijom, niti sa bilo kojim drugim važnim globalnim akterom koji ima uticaj na sve što se dešava, ne samo na našim prostorima, već i šire. Konkretno u ovom slučaju koji sam pominjao na početku, a to je finansijski slučaj, finansijskim svetom i finansijskom regulativom u potpunosti dominiraju Sjedinjene Američke Države.
sad možemo pričamo o tome kako to izgleda i zašto je to tako i da li je to ispravno ili nije ispravno, ali to je činjenica. Tako da to treba da imamo u vidu. Kao što isto tako treba da imamo u vidu i stvar da imamo jednu seriju nerešenih pitanja na Balkanu, od kojih su određeni broj pitanja i dalje predmet institucionalnog angažovanja i interesovanja Saveta bezbednosti. A na tom Savetu bezbednosti postoje određene zemlje sa pravom veta, koje iz ovih ili onih razloga u koje nema potrebe da ulazimo, u ovom trenutku podržavaju ono što je stav Srbije. Da li je to pitanje Kosova ili neko drugo pitanje i koje su to zemlje koje imaju pravo veta, a koje ga koriste u ovom momentu tako da podržavaju ono što je pozicija Srbije i o tome možemo da pričamo, mada to verovatno nije tema večerašnje diskusije. Naravno, mislio sam na Rusiju i Kinu i verujem da su svi razumeli da, su na njim, da sam na njih mislio. Elem, mi smo jedna mala zemlja. Mala zemlja ne može ostvariti interese za sebe i za svoje građane, ne može ostvariti prosperitet svojih građana bez izuzetno agilnog angažovanja sa svetom i dobrog razumevanja istog. Kad kažem razumevanje sveta, svet nije statična kategorija. Svet je vrlo dinamična kategorija i ona se izuzetno brzo menja. I te dinamičke promene čovjek treba da razume, ne bi li se dobro prema njima postavljao i ne bi li vas talasi svetskih kretanja, umjesto što vas zapljusnu i udave, ne bi li se tako postavili da na njima možete da jašete i ostvarite prioritet. Ja se bojim da danas u našoj zemlji, a pogotovo u rukovodećem kadru, nema ni izbliza dovoljno ni znanja, ni dobrih namjera da bi u takvom prostoru mogli da se snađu na način koji bi nama i budućim generacijama koji žive u ovoj zemlji omogućio prosperitet kakav ja verujem da smo zaslužili. Hvala. Ono što je moj, sad sam od Donje Bečkovića u nekom specijalnom utisku prenedelje, i ono što je moj utisak nedelje, veka, godine, meseca, života, stoleća, je priča koju slušam zadnjih dana dosta često, sa raznih strana, međutim, juče sam čuo neke bliske osobe i moram da priznam da me onako utukla, valjda, što je bliske osobe. A to je priča o dakle, nama, Srbima, konkretizovat ću, prvo ću od makro ka mikro, da prvo shvatim da čemu pričam. Dakle, mi koji smo, dakle, raspitavani u tom duhu, koji je slobodarski, koji je bundžijski, koji je kontra fašizmu, koji je kontra sve ono što je nepravda, koji je borben, koji je ovakav, koji je rakav, koji je bolje rob nego grob, bolje mi, Nemanjići, mi na raskrsnici istorije, mi smo uvek kontra sveta, mi počeli prvi svjetski rat, mi ovo, mi ono. I onda mi taki, prkositi, ponosni, dostojanstveni, mi kontra svega, dođemo do toga da juče osoba kaže da ne samo što su je tamo priveli za uši pa su joj rekli ok, sad možeš da se učlaniš u Srpsku naprednu stranku i moraš da dovedeš sve svoje članove porodice da se učlane u Srpsku naprednu stranku iz određenih razloga koji su naravno prilično glupi. A jer ne postoji, to, mislim, to je moment po kojoj biti rekao cijenio, to već se privati na plan osobe. Ali onda još imaš i 50 eura za svakog koga dovedeš, a onda svi ti koji su ti tvoji moraju kad glasim da slikaju listić, što je dakle direktno, ne samo kršenje ustavnog prava, ne kršenje zakona, nego najbrutalnije ponižavanje čoveka, građanina, glasača, pojedinice. Da ti možeš da slikaš svoj glasački listić i da doneseš potvrdu dakle, na telefonu, da si ti glasao za okružio to. I sad ja pritam, sad čekaj, o čemu se radi? I sad osoba, pa ne, kao tu mi radi brat, reko, čekaj, za koju platu radi brat? Pa kao za 50.000 dinara. Kao jaka plata. A reko, molim te odmah pozovi brata da odmah da otkaz, šta je njegova struka, ja ću da pronaći posao. Već je ima ovakav toliko. Mislim, ja ne kontam
taj moment u kome neko može da oceni, znači juče mi neko na društvenoj mreži Twitter kaže lako je tebi da se kurčiš, ja imam ženu i decu. Ne, imam decu, ja kažem, zemljače, ali šta ostavljaš u nasledstvo toj deci? Ostavljaš robovski mentalitet. Ako to ne radiš za svoju decu, za koga to radiš? Aman čovječe Bože, znači mene moji nisu tako vaspitali, možda su moji exceptional case, ne znam. Ali ono što mene dakle brine je ta, pre 15 godina imao sam situaciju u Parizu gde se neki Amerikanac šalio i, šalio. I onda je ispostavilo se da se nije šalio. Gde nešto pričao kako je to Slavs, kao Sloveni, dolazi u stvari od Slavs. Gde se stvarno bio nisi budeli pesnik od sebe večer. Međutim, ako sinačni gorko prođe kroz glavu i ja pomislim kako je taj idiot, on jeste idiot, što je manje bitno, ali kako je taj idiot zapravo bio u pravu pričajući o nam idiotima. Moram da priznam to meni, znači od sinoć, onako jedan, onako pregorak moj, znači u sve, cijela te priče zvone nam na vrata, pitaju za koga će da glasamo, zovu telefonu, ja molim Boga da meni neko pozvoni na vrata. Molim Boga da meni neko pozvoni na vrata. I ne razumem sve te ljude koji pristaju, okej, okay, ucenjeni ste, ali izađite, zašto se ne skupite vas 15-20, iđete naprijed, kažete, alo, mi smo ucenjeni. Znači, kako ne kapiram radnike, fabrike koji ne izađu, pa ne mogu ljudi da otpuste 250 radnika fabrike, školu, treba da neko navajte od radnika, treba će izgubit će pare. Znači, ljudi samo ne shvataju u ovom zavrni sistemu vrednosti koliko je njihov jedan glas, osim onog na izborima, i glas kao pojedinca, društveno svestan, bitan. Dakle, mi prisustujemo nečemu što je višestruko porazno. Pre 20 godina članovi, dakle, stanovnici susedne na Rumunije su služili za podsmeh. Sada ćete se vi staviti ovo sigurno. A kao Rumunija, da červena, bla, bla. Dakle, Rumuni, Bugari, p. I Rumuni, p, Rumuni, p, Bugari, Rumuni, a to su Bugari, to su Rumuni. No, međutim, mi možemo samo da zavidimo tim Rumunima, koji su pre 6 meseci, kad je njihov premijer suspendovao zakon po kome korumpirani političar treba da ide u zatvor. Znači, da bi bilo 500.000 ljudi na ulici u Bukureštu. Ali ovako. Dakle, ljudi koji su preživali Čaušeskova, koji su ga streljali, ubili, došli im Joni Ilijevsku, nagutali su se još svačega, a on su bili uzvano, ok, i cimak. Buf, 500.000. Ovo je izvao naravno miliciju, malo vodeni topovi, malo suzavci, malo šmrkavci, malo ovo, malo ono, ali njih je 500.000. Ti nemaš te vodene topove, te suzavce, oni samo stoje, oni su čak nisu ni tukli s milicijom. Izvolite, pogledajte se. Ok, on ga je shvatio da je malo vrak odnao šalo preko, ne, ok, vraćamo zakon, oni su rekli. Ne, ti ćeš stvarno da vratiš zakon. Ali mi ne idemo dalje dok ti, frajeru, ne odeš koji si suspendan u taj zakon. Dakle, Rumuni su nam održali lekciju iz građanske svesti, jedino što mi nismo bili na času. To je najstrašnije stvar od svega. A sad malo prefinjenija varijanta toga, na zapadu, čini mi se, u Briselu se desio isto protest, koji skoro dove do pada vlade, samo se isto tako skupili, ne znam, 400.000 na ulicama ili 700.000. Zašto? Možete čujete zašto? A zato što je porasla cena espresa za 70 centi. Ne da nije smešno, nego je tužno. Šta je ovde ovima sve prošlo i prolazi svaki dan? Dakle, ljudi su zbog 70 centi, imaju svoje rituale, vole da piju kafu, ja popolno razumijem, ja bih vrlo lako bio među njima, i kao strana turista, jer mi je espresso sve ta stvar u životu. Dakle, zbog espressa koji dignu 70 centi, ljudi su izašli na ulici. I vraćaju cena kafu. Ne, šalili smo se sve u redu, nema nikakvih problema. Mi dalje ne koristimo tu vrstu građanske, ponašamo se kao, pa mislim, samo nam fali da dođe neko da nam okači zvonce. Hvala svima. Hvala Sergeju. Hvala Andreju koji je se založio mnogo. Hoću da kažem poslednjih par rečenica. 4. marta, 3:1 nas je. Dobijemo li ili ne, posle 4. marta je 5. mart, ova borba mora da traje i mora da se nastavi do poraza ovog apsolutno nakaradnog sistema koji je suštinski protivan svemu onome za što se ja i Sergej zalažemo, mi se snalažemo za istu stvar. Koristimo nešto drugačiju metodologiju saopštavanja tih naših poruka, ali mi smo definitivno na istoj strani i isto mislimo.
Dakle, svoga komšija.